Petoj epizodi Vesti malih igrača gledat ćete. Pregled nedelje, domaći turniri. Pregled nedelje, međunarodni turniri. Razgovor sa Stefanom Bojićem, najpoznatijim svetskim promoterom freestyle tenisa. Petar Belošević je pobednik KOP Vrnjačke banje do 16 godina u TKAS Novo Selo, drugi je Uroš Delić. Pobednici za region Vojvodine, kvalifikacija za ekipno prvenstvo Srbije su devojčice iz Pančevačkog Dinama i dečaci iz Subotičkog Spartaka. U regionu Beograda najbolje su bili i kod devojčica i kod dečaka takmičari Teniske akademije Tipsarević. U regionu istočne Srbije pobednik je TK Kostić, u finalu devojčice igraće TK Taž i knjaževački TK Magnet. Pobednik turnira crvenog nivoa u TK Magnetu u Knjaževcu je Nikola Božanović, a drugi je Aleksa Salijević. Tijana Sretenović je osvojila titulu, a Emilija Zdravković je bila finalistkinja ETA U14 turnira u Bitu. U dublu su Tijana i Emilija zajedno osvojila titulu. Šampionka Srbije Fatma Idrizović osvojila je jak turnir prve kategorije Albena Cup U14 u Bugarskoj Albeni. Marko Topo je bio finalista U16 turnira prve kategorije u italijanskom mestu Bijela. Pobednici 11. teniskih nada do 9 godina su Filip Đokić i Inga Šobet. U TK Haron su finalisti bili Nikola Ivašković i Sara Mitevska. Pobednici 11. teniskih nada do 10 godina su Iva Lakić i Skender Katana iz Crne Gore. Finalisti su bili srpski teniseri Nina Krstić i Lazar Luković. Pobednici prvenstva Republike Srpske do 12 godina su Anastasija Ignatić i Fatih Šišić. Lana Petković i Marko Maksimović su osvojili drugo mesto. Kako si zadovoljan, kako su sproveli što si zamislio? Ja sam odradio svoj nastup do savršenstva. Ovo, pa zadovoljan sam, mislim nikad nisam bio ovde. Ivan me zvao već 2-3 godine. Znam da je trebalo prošle godine, dobro. Bio si bolestan. Pa dobio sam boginje, da. Izlazio sam iz puberteta s 26 godina. Sad si se uzbilio konačno. 27 godina. Tako da, da, sad se uzbilio i došao sam da odradimo to sa klincima, jer znam da Ivan puno radi nešto, angažuje se oko dece i ovo i ono i stalno mi voda negde, na Facebooku to vidim. Da. Pa reku što da ne. E, dobro, ti puno putuješ i susrećeš se s klincima svuda, da li vidiš neku razliku u reakciji na ovo sve što ti radiš, recimo ovde u Rusiji, u Francuskoj, ili je to nekako sve igra kao takva, što bi se rekao? Pa ja mislim da pa ima ono, kulturološki uvek ima razlike. Ali, što se tiče dece... Kako oni doživljavaju ove žongliranja i sveta? To je taj univerzalni jezik igre. I onda, mislim da reaguju svi poprilično dobro i pozitivno, tako da, mislim, jasna ta energija koja se vidi odmah. Tako da nema, ne mogu da kažem da ima razlike, ono, to isto zavisi od strukture, kako su oni dovedeni tu i to, da su oni pušteni na dvorištu, sigurno bi svi uvek isto reagovali. Da, nekako, ovo možda sterilni turnir, da. Ovde je bilo opušteno dosta, tako da je to super prošlo, mislim, meni ideja više nije toliko da ja sad tu se pokazujem i nešto kako ja umem te trikove i to, iako je to njima... Da, pa vidim, da, to njima možda i najzanimljivije, ali... Fascinantno. Pa i jeste i nije, naš, jer mislim da to u trenutku kad počnu, oni to da rade, tek počinju da osete šta je to zapravo i koji je to nivo. Tako da mislim da čak i oni kao teniska deca to možda više razumeju nego bilo koje drugo dete. Da, razumem. A ono što si pomenuo, kad smo prejedno 5-6 meseci pričali o nekom, dosta, da. O nekom uvođenju tog nekog, da. Nekih kurseva za decu, pa i kao motoričkih veština, jer si nešto na tome napredala. Da, baš dosta, ali morao sam ja prvo da shvatim šta se tu dešava. Pre nego što bi ja to promovisao tako nekako, jer nije meni sada, znate, teško je da sad ja budem tu neki guru mađioničar koji priča
izmišljam neku toplu vodu, tako da kažem, i kao govorim deci da, da rade triko. Ja mislim da je to neminovno da će to desiti kad tad i da će postojati čak neka ta subkultura i to sve što sam ja prošao. Pa vidim i da se širi i na Instagramu i na... Ali oni to rade onako sami od sebe, znači bez ikakvo... Ti malo nadgledaš i tako, pa seruješ da... Da, da, oni čak to sad rade, jedan mali iz Belgije tu stranicu, on tamo postavljate video, to sam dao njemu da vodi. Ovo ima isto tako 12 godina. Stvarno? Tako, pa da, neki mali Diego. Mm-hmm. Ovaj, i onda... Kako znači još osmišljavaš sve? Pa nije da osmišljam, nego gledam kako ću, kako je najefikasniji put distribucije toga, jer pokušao sam da razmotrim sve segmente i to faktore. To si rekao sa Tennis Europe-om ili veš što? Ne, to je ovaj, bio sam kod onog Castellani, oni su GPTCA, ovo je licenciranje trenera, ali to je licenciranje trenera za tour, tako da se oni ne bave u suštini klincima, ali on je jedan od najvećih, mislim, jedan od velikih stručnjaka radio i sa Jankom i sa jako puno igrača naših koji su bili u Stoa i Italijana i ovih i onih. I u suštini to što ja radim je negde, na neki način, njegovo životno delo, gde on kao neki doktor, profesor sporta i tako dalje i direktor tih organizacija, misle će biti neki kurs sad u septembru, ako se ne varam, za trenere, ovaj... U Beogradu, mi se to Obradović organizuje i... Bogdan, da, i... znači, i, šta, da uvrsti u program za trenere? Da, pa htio sam ispričati zašto, zato što on se bavi, ceo život se bavi tom koordinacijom pokreta, znaš. A sad to u, generalno u sportu, a i u fitnessu, trenutno ima jako puno, ono, misinformacija i ljudi koji se bave time onako... bez nekog iskustva i bez nekog dodira sa pravim sportom, niti razmišljanja zašto se to radi, kada i kako. Sigurno da najveći igrači iz svog iskustva i zato su oni uspešni kad hoće se baviti time, što je retko. Ali što se tiče trenera, ovaj, mislim da je to onako dosta jednolično. On je na primjer uveo milion ovih vežbi, ima TCD, ovog onoga, gde on pokušava kroz raznorazne zadatke da stimuliše taj mentalni deo treninga koji je jako neophodan za sam performance i za same vještine, jer je to jednostavno neodvojivo, to kad pričaju mentalni deo, onda oni idu pa sede pa nešto pričaju o tenisu, nije to mentalni treba trening u tenisu. Povezati sa pokretom. Pa mentalni, baš to, mentalni deo treninga je prevazilazenje nekih prepreka unutar fizičkog sveta, jer nećemo se mi baviti filozofijom. Tako da ja sad trenutno sam pisao jedno delo koje ćemo videti kako će se završiti. Još se ispisati? Pa da, dugo to, mislim, dugo. Sad, ja sam bio kod njega pre dva meseca i on mi je dosta pomogao. Ja to sam da sam istraživao, ko zna koliko bi to trajalo. I sad to dolazi do nekog smisla u mojoj glavi. Sad kako će to prezentovati? Sklapaju se kockice. Klincima, znaš, mislim da klincima to nije bitno. Njima će to biti ili zanimljivo ili neće. I teško ćeš ti njima moći da nametneš. I možda će se na nekim fitnessima to koristiti kao i radi ovo, pa radi ovo. Ali poenta priče je da unutar toga što ja radim se aktiviraju tih svih 7 sposobnosti za koordinaciju pokreta, kao i tih 7 veština za koordinaciju pokreta koji se nalaze u svakom pokretu, a specifične su za tenis jer se rade sa reketom i lopticom. Da. Tako da to tako nešto još uvijek ne postoji, a ja sam to nazvao kao the feel method, kao metod za osjećaj. I onda ulazim u to šta je osjećaj, od čega se sastoji, zašto osjećaj, bla bla bla. Znači baš ozbiljna pa primjena studija, i u tenisu. Da, pa da, to mene više interesuje kako, kako će se to... kako će se to koristiti, jer mislim da sigurno hoće i to je velik nedostatak. E sada onda iz te cele strukture, kad se to tako raširi, ja mislim da će se desiti neka subkultura gde će nekome možda to biti zanimljivije da samo to radi, pa će onda on pronaći te moje videe, pa ja to tako već predviđam, možda nisam u pravu. Ali jednostavno ima previše smisla i evo ja stvarno ne igram nikada više, a to je veliki problem u tenisu. I ja objašnjavam o tome, pričam o tome, pa pričam zašto, na primjer, jedan Federer veoma retko izlazi iz peak performansa, to jest iz top forme, jer je on, njegov osjećaj spram loptice je neverovatno visok, zato što su mu te veštine neverovatno razvijene. I on je, na primjer, dve, što sam ja čuo da je, pre nego što je na same vrhe izbio, on njihov fitness je bazirao samo isključivo na tim koordinacionim veštinama, koje opet veoma malo čak u svetu sporta postoji toga, jer to nije toliko, da kažem, ključno za neke druge sporte, ali tenis možda na najvišem nivou što se tiče koordinacije pokreta.
jer tu imate i trčanje i kretanje napred i nazad, levo desno i objekat koji se kreće i proaktivni koji se kreće i puno elemenata što se tiče samog fizičkog dela tenisa. Znači ne ulazeći u tenis kao sportsku igru gde ulazi sad strategija, nego sama sposobnost jednog tenisera. Ja time želim da se bavim i to je nešto na čemu radim. A što se tiče, kažem, klinaca, mislim da to njima je zanimljivo je da je to nešto drugačije i nosi potpuno drugu emociju nego sam rad na terenu. I onda to može sigurno biti kao neki dopunski program za klince koji neće sad da se radi dva sata dnevno i ne znam, ubijanje ovo ono. Ali, da se nekako ugradi u trening redova. I onda ja razmišljam o svim tim segmentima kako šta, i pošto sam igrao tenis i znam kako to sve funkcioniše, gledam kako će to da se primenjuje. Tako da mislim da možda najbolje za klince će biti, mislim da ću da počnem, da ću napraviti ovaj aplikaciju koja će da te vodi kroz, imaćeš i sam da biraš. Da, to njima najbliže nekako. Pa najbliže, to koriste telefone, svaki tablete dan, i to. I onda on može same sad, šta. Uvek je pitanje tog motiva i zašto. E, ja sam tu predvideo da će tu biti puno limitacija što se tiče trenera, što se tiče saveza i ovoga i onoga, gde, mada to nije istina. Ne mogu da kažem da sam primetio to kad ja idem, uvek je to podrška. Da. Ali mogu da vidim kako će to neko da onako pocenjuje, reći ma šta će ti to, to je bez veze. A dobro, ti možda će preko te aplikacije moći direktno da dođeš do deci. Pa to znači, kažem, to će da, biti više ideja. Za decu, a ova knjiga i to će biti više za trenere i za... Jel da, tako reći, stručan svet. I ukupno će da se dopunjavaju. Pa, da. Recimo, tako sam zamislio, sad vidjet ćemo. To je dug proces, valjda će uspjeti. Da. Nadamo se da. I držim figi da uspeš. Ovaj, i ništa te, hvala ti ovaj što si i dao, pristao da razgovaraš za male igrače. Ja sam što baš velik fan. Hvala. I zato što si njima napravio ovo čitav dan drugačijim i čitav turnir, a vidim i ove ozbiljne turnire, činiš malo, unosiš neku novu dimenziju. Pa znate kako, da. Mislim da je to novost u praktično i svetskom tenisu. Da, lepo je samo što eto, nekad se odluče da rade i bez mene ti turniri veliki, pa pozovu na primer futbal, freestyle, ali oni ne razumeju, to su jednostavno, neću sad da se iznajam, ali ti ljudi koji se bave uglavnom... To je neko menadžerisanje i marketingom u svetu, bilo kom, uglavnom nemaju dodirnih tačaka s tim svetom. Lopta je lopta i nema veze. Pa ne, nego oni ne znaš, oni ne mogu da ono, penetriraju zašto je to zanimljivo ljudi. Oni ne I mogu da se odubljuju ovakvu ovu priču. Ne mogu to, jer oni imaju, ne znam, druga posla pametnija i šta, to je normalno, valjda je to neki zakon tržišta, šta ja znam. Ali da, eto, dešavaju se svakake priče i čudne priče, a znaš, kod igrača sve više me znaju, sve mi više cene, ali ne izgleda da je to nešto sad promenilo puno. Aha, da. Hvala ti puno i da te više ne zamerim. Ma nije, ja sam već umorio dovoljno. Hvala.